poštovani gledalci, ćao. Moje ime je dr. Lavgut Željko, a vi gledate malu školu zavođenja Lavgut dr. Željka. Ovo što vidite je jedan običan par koji se upoznao na jednoj predstavničkoj žurci. Dragiša je neostvareni student koji je došao iz unutrašnjosti kod svoje stare tetke u Beogradu, potrazi za devojkom iz grada, sa usnama ko pupolja kruže svoje stare majke. Na njegovom primjeru pokazat ćemo šta sve jedan alfa mužjak ne sme da uradi da bi došao do takozvanog one night stand odnosa. Dragiša je u startu napravio dve kardinalne greške. Prva, ponudio je devojku pićem, i to jednom običnom brljom, a druga, rekao je da se izuje. Dakle, devojka se uvek nudi nekim bajlisom ili šampanjcom marke Klistar, a nikako ne sme, dakle, da se kaže da se izuje, zato što devojka ne treba da se izuva ni prilikom odnosa, pogotovo zato što može da ima i čukljeve, i gljivice, i tako nešto. Vratimo se mi na ovaj naš ogledni par.